sad uvrijeti, ali sve drugo da kažem lagobe. Da je ona za mene futa, zbog tog svega što je radila, ne futa, futa, nego na vrhu njih, njihova kraljica. A što ljubiš futu? Ali vi, to sam njoj rekao kad smo sami bili. Pokušava da poljubiš. To, šta je pokušava? Što pokušaš da poljubiš futu? A hoćemo odmah da prijeđemo na taj dio. Kako želiš? Pa onda mi je ljubomorše na ove druge djevojke. Ne, ja sam ima samo nešto. Rekla da se da, to da, radi da, da. Ovo je samo jedan klip, pa vjerujem da ima još 51 klip. Jer neće seksualno ja dobiti se kažem, njima, jer mu se ne dopadaju je, dovoljno. Stan da završim. Bolje mi je s njima ništa nemat, nego s tobom imat sve. Ta rečenca mi je top. Ovaj, za poljubac nema šta, rekao sam ti, radim, pokušava rasta taj kompleks, da ne može, ne može. Ustao sam, kako sam i malo prije objasnio, prišao kad sam na nijeci pokazivo. I tek poslije kad sam par sekundi stao, rekao da nijeću, nije ništa tu bilo. Ne znam šta da sve što sam rekao tako. Pa reci matora. Majo. Sad kaže matora, šta bi bilo da nisam stavila ruku, pa sve u pravu. Ne bi ništa bilo. Sad čekaj, se, ako nisam ti upadala. To što on vređa, te njegove... A samo sam ti pokazao da mogu. Ma sve što si. To što on vređa, govori o sebi, mene apsolutno... Nemoj da si mi prekinuo. A vidi, ja ću te prekinuti ako odluči da te prekinuo. Mene je blam. Ja da mogu da ga izbrišem iz svoje reality karijere. A što ti je blam? Blam. Iskreno ti kažem, danas sam pričala sa Borom Zidićem. Darko, ovako mi je prišla 100 puta. Samo se ovo da se moglo desiti, znaš koliko puta. Mogu da pričam Sešiću. Pa pričaj. Ne želim se seljačinom da se prepličem. Ovim sam joj samo pokazao da mogu, ali ne želim. Ovo se nas to prepličete. Ja ne mogu, Darko, to. Meni preplitala to... si se, pite kako. Ne, nema veze. Bar je imalo težinu, ovo je poranija za mene. Što nije ustala? A seti se koliko si plakala za njim. Ih, pa zapračem ja kad mi fali... Da, i u klipu joj Darko govori. Zbog njega. Ili kad ti slađe uništi šešir. Darko, znaš o čemu se radi? Da ozbiljim situaciju. Tačno, stavila sam ruku na usta, ne interesuje me. Ja sam ga tu navukla da on priča, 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 priča i videli smo rezultate. A videla tu iskrenost i rekao si, epa, kada bi uvek bio ovako iskren. Da si ti vidio moju facu, da sam ja htjela da umrem od smeha sve vreme. I ja ono s moje s očima. Ko mene... Stani, ne mešaj mi se, ti mala dete. Ti si, mene poznaješ. I pa meni je dovoljno ja Darko, kad sam ja, prišao kako je tjela umjeti. Da ja sednem sa njim 2 minuta da ja znam o čemu se radi. On ne želi sa tim djevojkama da ima seksualne odnose, želi samo... A šta te me zanima što ja želim s njima da ima? Pa da ti izvučem iz tebe jel da vidim... Jel mene zanima da šta ti imaš? Da se sprtam s tobom, pa dosadno mi je. Dosadno, pa imam pravo da se sprtam s ljudima. Pa meni je još dosadnije, pa ne želim se ni šprdat. Ma ti si pokazao na 2 klipa večera. Ja sam pokazao da mogu, ali neću. Ja sam stavila ja, ruku na usta. Jedino sam to pokazao. Ne mogu, ovo i nema mi je potrebe za ni za kakvim dokazivanjem. Ponižavajuće, vređa mi moj reality level. Reality level. Žao mi je što sam eto, jednom zelenom dečaku dozvolila da bude dečko Maja Marinković. Kakav jak argument na cijeli klip. Vrijeđa mi u reality level. I tu je naš kao argument za sve. Pa poglede, molim te. Lansirala sam ga jako visoko. Treba da mi kaže hvala ti, Majo. Ne da me hvala vređa ti, ovde. Hvala ti, ali je fazo ono i razlika između mene i tebe što će ja nastaviti ići visočije, a ti samo padaš i padaš ja iz godine čak, u godinu. Vidi, volje, ni želje da se s njim raspravljam. Vidjeli ste onda mi ne prilazi 100 puta. I to je to. Priđem ti kad mi treba i ti varete. Ne prilazi. Hvala, hajde da čujemo Valentinu. Valentina. Mogu samo jedno. Ne, ne, čekaj. Ona kaže, a kako me gleda, Valentina. Pa ne, htjela bih da kažem da se, ona kaže da se smeje, da se, da... Čekaj, Majo, Valentina komentariše, Majo! Sedi tu i čuti, ja sad komentarišem tvoj odnos i tvoje neko. Pa šta je kaže, e, to što sam dete ne znači da nemam prava da prokomentarišem bilo čiji odnos ovde. Naravno da mene ljudi ne smatraju za ozbiljno, ali krenut ću da se postavljam i da pričam da bi me shvatili za ozbiljno. Smatrujte gledalac. Da. Pa ovako, ona kaže da bi se ponašala tako i za neki Carmen i za bilo što i kaže da se smeje ovde svakom, pa moguće zato što si i sa Zvezdanom isto tako smeje, tako se smeje i sa Bilalom, ale, tako ane, se smeje i sa carem, one, tako se smeje i sa svakim drugim momkom koji joj se sviđa Zeki i koji joj se dopada. Ne, Zeki da ne. Je druga priča. Svi su, mogu ne, da vam kažem Zeki da su kod ovo. Maje svi na istoj ravni. I Zvezdan, i car i Bilal, svi. Zato što su to njihovo... Ali ona sad kaže njen... da Zeki je gleda onako znatno drugačije. Pa možda zato što ga još uvek nije... Zato što ga još uvek nije pothvatila pod svoje, možda zato, ali kad i njega pothvati pod svoje...
Da, pa to sam sad i rekla, zato što ona čeka da tebe pothvati pod svoje, pa onda posle toga da budu svi pod ravnim. Tako da mislim da Maja ovdje čeka pravi trenutak da ubode ovdje bilo kog momka, zato što trenutno nema sa kim da se igra, nema svoju igračku. Zanimljivo joj je da se zeza sa svakim ovdje, tako da mislim da su i svi momci na istoj ravni, to je to. Mislim da je ona ovdje sebi zacrtala neke stvari. Car, Bilal, sa ovim Zvezdanom se nešto tu flert, ovo ono. Janjuša podjebava, mislim da je ovdje treba neka veza da bi imala svečke. A šta bi ti posavjetovala Zvezdanu u vezi sa Majom? Zvezdanu u vezi sa Majom? Pa ovako, pošto je on komentarisao juče nešto vezano za mene, sad ću i ja prokomentarisati taj neki njihov odnos. Milo za drago. Ovako, pa šta bi posavjetovala Zvezdana? Pa mislim da Maja kad bi se malo više potrudila da bi on i takako bio i malo više flertovao sa njom i malo više i davao na značaju, ali mislim da se Maja ne trudi toliko. Ali mislim da se ni Zvezda ne trudi. Mislim da se ni Zvezda ne trudi toliko, ali koliko mi se čini da svi ovdje igraju na svoj način reality, mislim da su svi na svoj način. Ajde, bilo da dodaš tek tempo da rastimo dalje. Čekaj, Milka! Ja mislim da ovdje nije mene, ovdje je nju kanalova. Ajde, čujemo Bilala i Miljana, pa idemo dalje. Evo, okay, samo još brzo ovo reći. Zamislite samo ovo. Da malo prije ja kad sam pričao o ovoj situaciji, da sam ja slago i da sam ja... Ali zamislite, kako bi svi ustali, evo Matora prva ti, i šta bi mi rekli sve. A njoj niko ništa. Zato što su navikli to od nje, zato što je tako... Sani, pričam. Zato što su navikli od nje, zato što je takva osoba. I to je sve. Dobro, hajde idemo dalje da pogledamo i naredni video snimak. Idemo dalje, niko nema ništa, nema.